Krajem jula, isto se sećate sigurno, smo poslali zajednički dopis sindikati, rukovodstvu i predstavnici opštine i okruga, Ministarstvu privrede i vladi, sa jasnim predlogom da država Srbije preuzme vlasništvo nad našom kompanijom. To je bilo vrlo lako izvodljivo i država Srbije tu ne bi ništa izgubila, tu matematiku smo jasno pokazali za tom dopisu. To je bilo vrlo elegantno i brzo rešenje se prevaziđe kriza, onda bi se kasnije ta fabrika, firma ponovno prodavala nekom drugom. Prosto je nevjerovatno se paralelno sa tim našim dopisom posle samo par dana pojavila Moljca sa tom pričom o Azerbejdžancima, o 5 miliona evra do kapitalizaciji i onda su u tog momenta svi naši drugi pokušaj i napori ne pali u vodu, jer to su nas ustavljeni sa strane i sve su se misli okrenule ka toj dokapitalizaciji, što jeste realno najbolje rešenje za sve nas, ali da je izvodljivo, odnosno da je realno. Meni je drago da ste vi imali priliku, zahvaljujući radiju On Plus, da čujete Mojcu lično i da čujete kako sama sebe praktično poriče. Kaže da čeka neku odluku stečajnog upravnika, onda kaže da bi uplatila pare, a onda u drugoj rečenici kaže da su pare na putu. Pare nisu na putu, da su na putu, one bi već sigurno stigle. Tako da ta opcija, koliko je god mi želi, koliko je stvarno ta opcija dobra, za sve nas izgleda ipak nije realna i mislim da taj rok koji je dat do petka je predugačak rok i zbog toga smo mi juče zajedno sa sindikatima zvali ministarstvo i ovu banku da onu varijantu 2 ne čekaju do petka, nego da odmah krenu da po tom pitanju uradi. Ja pravo da kažem, prvi put sam čuo tu varijantu u petak i mislim da je to dobra varijanta i mislim da je SID banka duboko zainteresovana da se to reši, jer ona najviše gubi pored radnika ukoliko stvari ne krenu kako treba. Zbog toga su oni juče već održali sastanak SID banka, pošto SID banku čine 3 slovenačke banke, oni su održali međusobni sastanak, a danas je sastanak, koliko smo dobili informaciju, Sberbanki i našeg ministarstva i na toj varijanti se intenzivno radi. Tih 2 miliona evra koliko bi trebalo da se oslobodi iz depozita bi nama značilo mnogo da isplatimo za ostale plate, povežemo ovaj radni staž, uvedimo knjižice i da izvršimo najneophodne investicije, jer nas kupci čekaju, kupci su na vratima. Danas dolazi, koliko ja znam, neki kupac iz Turske, vrlo ozbiljan sa velikim količinama, tu je i taj barat, tu je puno kupaca, znači svi čekaju da se status fabrike reši, da bi se kapaciteti mogli uposliti.